Znači ja od tebe, da se razumije, ne očekujem ništa. Znači bukvalno, znači ništa. Nije da se, ne da se ljubimo, nego znači bukvalno ništa ne očekujem od tebe. Dobro, a što sad ti to meni pričaš? Pa pričam ti zato. Jer se vrti to. Jer se kod na to priča ne, o tome. Ne, pričam ti zato, ne. Ne mogu ja tebe da upoznam u nekom pravom svetlu ovde, kao ne, što ti ne možeš mene. Ti možda mene i možeš, ali ja se stvarno ponašam ovde. Muško sam i mogu da se ponašam tako, ti si ipak žensko i dolaziš neke druge sredine i koliko toliko mora da voliš računa. Ja shvatam tebe, isto tako shvatam i mene da ja uopšte ne vodim računa. Samo da završim. Čuto, ali nemoj to izbije me ospice. Kad kažeš dolaziš iz neke druge sredine. Ne, drugačije si vaspitana, to ću ti kažem. Tako može. To, na to sam mislio. Jednostavno, znači neću da neko misli drugačije, neću da misliš ti, da sam ja neki manijak koji tebe napadao. Meni je to zanimljivo da je tebe čačko mi to sve, da ti tako odreaguješ tako. Ako nešto bude trebalo da se desi, djete se neće, znači uopšte mi to nije na kraj pameti. Okay. Da li me razumeš? Okay, znači bitnije mi je to neko da kažem, tvoje društvo, to neko zezanje, šta će drugi da kažu ili ne kažu, znači to ću ti kažem još nešto. To što će neko da priča, da to nema veze, znači ja ti sad pričam kako jeste i to je tako. Ali ja znam to. Okej, okay, ja sam tebi to. Ja vidim u tebi kakav si čovjek. Okej, okay, ja sam tebi to htio da kažem, ništa drugo. Ne spavam. Mhm. Ajde, pozbavi. Gužba, jedem. Lepo spavaj.